Tu je. Dobro. Gdje ovaj drugi, tu negdje? Ko? Tu je. Mission objective. Aha. Highlighting für den Highlight-Film. Er hat die Kante nicht gehighlightet, deswegen bist du mal rettungsmäßig eingefallen. Macht nichts, das passt vollkommen. Nein, war die Shirt drin. A trup choice su samo ove unutra? Ovi. Da, i ovi se trup choice, ali ne klimaju. Samo može ju kontestat. Da. Ok. Rezerve. Drop pod. Došao. Dođe. A to marinci sa meltama. Prva je glancing. Četiri je glancing. Drugi je penetrating. Dakle. Glancing. Menoč šut, to ti je napad manje. Jedan napad manje je to, tako. I penetrating. Daš po dva. Dve, ilo. Tri. To je tri, weapon destroyed. To je znači jedna ruka. Lijeva ruka. Srednot. Da. Melta. Vodila, isto je u šest. Ma isto je u šest, da. 26. Penetracija. I 4, znači 5. Ne, meter je plus 1, jel? A je plus 1. Znači je gotov. Dobro. Metiston će rane. 6. Uglavnom, ko će tu da li gore? Ok, ne mogu ovdje izvaditi ruke. Evo ga, ovako ću ostaviti na drugu stranu. Može. Metiston je skočio gore. Mislio sam se sa njim 6 i šut sam 2. A to je Genon. Ok. Rajnu. Zero. Pa na 5-6 nešto različno. Penetracija. To znači dobijem cover save, je li? Zbog ovih. Ne. Premale. Ok. Znači dva. Sam penetracija dobio sam nešto. I sada tri. Tri je weapon destroyed. Evo ovako, za početak. Evo ga, to je to. Multimelta. Uspjela. 12 ima. 26. Penetracija. Penetracija i ništa. 2 stand. Znači... Ne može se micat, ne može pucat. Ima. Ajmo dalje. Pucali. On će... Ovo je priest. Što? Ovo je priest. Da, to je priest. On je sam na okolo. A? Ide on sam na okolo. Da. Okay. Sad je... A to je jedan choice ili dva choice? Čekaj. Je vani. Više od 2 dinča. Vani. Ovo je ok.
Ej, može pucat, ali... Ne, ovaj ne može pucat zbog ove granate. A je, je. Tako je. Na, ove strip se rekao, nema pucanja, dečki... Ove dečki su još? Znam, znam, samo razmišljam. Pucali, pucali, klico pucalo, ništa, ništa, ništa i tamo dva dečka. Ova, zemel. Okej. Ništa. Dobro. Okej. Hvala puno, prijatelji. Čarč. Čarč. Naprej, naprej. Mephiston na njih. Uspio. Šest. Ovi dečki. 100% isto uspio. E, 24-26. Za? Pa probat ćemo multiple charge. Ali mi 4 nije dobar. Ok. Ali je do red. Dovoljno je, 100%, da. Dobro, ime... Znači, on je gore. Da ga stavimo tu gore i... Brudan će probat hipnotizirati. On će baciti... 19 koji? Znači, 4. Bacit će stren 10. Paše. I bacit će pred prdenem. Da. Proši. Paše. Šest napada na... Možda je nešto gore onda kad dođem doma na kompjuter, ne? Ok, ali ovo je meni ok. Čekaj, to nije loše. Četiri. Jedan je tu, drugi je tu, treći je tu, and fourth is under it. Točno na objektiv, jeli? Pa da, kad se... Da. To polo, ono, slučajno. Da, ali odlično je ovo. Baš ovo još pokaže se with, he shows with the finger where the enemies are. Not with the middle finger. With the zeige finger. With the index finger. With the index finger. In the X finger, ja? Okay, close combat. Okay, close combat faza je onda ova. Da, kad su dečki pre ovaj, hrabri. Sad smo rekli, čardjaš ili čardjaš? Šta go? Evo ga, tu ne možemo ništa, tu bi mogli, ha? Ali kuda da ja tu sad... A s ovim sam mogao i pucat budala, no dobro, nema veze. Da, mogu. Dobro. Kuda sada? Ti se možeš ja muvat u sljedećem turnu. Odlično. Evo onda idemo... Koliko imamo? 3, 4, 5? Koliko si se tu muvao sa ovim? 6. To znači na 4 plus. Da. To je polovica, 2, onda 1 sa jednim jedinom... To ti je ono, ako ne 50, 50 manje. Dobro, onda idemo na ove. Može. Marina. Ja. Dolaze. Ovi se automatski regrupiraju. Se automatski... automatski je zove? No fear. And they have no fear. Znači 6 inča ako nema nikoga, oni se automatski regrupiraju i dobiju još 3 inča konsolidacije. Ali ne može se više muvati? Ne mogu. Mogu? Mogu, ali neće. Mogu, ali neće. Ok. Aha, dobro. Sad da stavim dječake. Kako ide? Lijepo. Niko. Niko. Još niko ništa. Thank you.
Na 3. 2. I opet 1-1 ima. Naravno da jedinica mora biti. Da. Nije, kad me pratiš šta. Ok, onda imamo dva pista tu kod znači mene. I nema opet hita. Vrago. Evo opet. Kako je zadržio power fist? Leadership na 8. Leadership? Na 9. Ne, na 8. Ok. Da, dobro. Dobro. Ovako i onako. Nije, mislim da svi saržnici imaju leadership 10. Nisam se siguran, ali... Aha, kao, je, imaju. Imam 10. Šampioni imaju, da, da. Imaju, pardon. Nešto za plakat? To je to. Oni, 26. Čekaj malo. Aha, slika. Slika je ovo. Saržnica koji ne može ništa. Saržnica koji ne može ništa. Evo, to je